Pečenjem radova od keramike na otvorenoj vatri završena je 27. Međunarodna kolonija umetničke keramike Zlakusa 2023. U domaćinstvu Milića Nikitovića 10 umetnika iz Bugarske, Kanade i Srbije ove godine imali su priliku da se uvere zašto je ova tehnika autentična i zbog čega je stavljena na UNESCO-vu listu svetske baštine. Domaćinstvo Milića Nikitovića u Zlakusi ugostilo je umetnike koji su učestvovali na 27. Međunarodnoj koloniji umetničke keramike Zlakusa 2023. koja je svih ovih godina i opstala upravo zahvaljujući autentičnom metodu rada. Većini je ovo prvi put da radove peku na otvorenoj vatri. Pečemo ono što je nastalo prvih dana, što se moglo osušiti za 10 dana, a veći radovi su ostali u magacinu da se i dalje suše. Doživlja je, evo, ponovo se peče na otvorenoj vatri. Zanimljivo, interesantno, majstor Milić Nikitović je prihvatio da nam ove godine pripremi i glinu i da nam ispeče radove. Ovo su prvi radovi koji su nastali na koloniji. Ja verujem da je i njima možda ovo prvi put da na ovakav način završavaju svoje radove. Umetnici, da. Umetnici, većina da. Njih su po prvi put učesnici kolonije, onda prvi put vide vatru i mi smo sve objasnili šta treba da se radi, ali oni će sad prvi put probati. Mislim da je to pravi doživljaj. I svo vreme su molili, moli vas može li na otvorenoj vatri, jer to im je vrhunac svega, da se ujedno odradi onako na stari način zidanjem, građenjem formi, skulptura, posudica, već šta su imali ideju da naprave, a da se ispeče na autentičan način na 700 stepeni na otvorenoj vatri. Kako se sastoji ta autentičnost pripremanja ove vatre? Pa sve je autentično. Glina se meša s mineralom kalcita sa mlevenim 50-50%, napravi se smesa od koje se onda predmeti na ručnom točku zidaju, spiralno se prave, onda se kad se završi, da smo zadovoljni, bojili smo ove godine engobama, i onda kad se to odradi, osuše se radovi i ovde spremamo, predgreva se, keramika se prvo predgreva u pušionici, pa se onda toplo vadi napolje i složi se vatra. To imamo priliku videti kako je krenulo. Sad kad bude otprilike 700 stepeni, bela onako vatra ide ka belome, vadi se, vidjet ćemo, i onda mi umetnici posipamo belim brašnom da bi to brašno ostavilo tamne fleke, kako bi rekla, prosto poveže one boje koje smo koristili, i ovo tako da deluju predmeti kao da su nađeni arheološki. Eto, a to je nama draž, nije nam samo da nam bude onako sirovo svetlo roze boja biskvita, nego mi kombinujemo, znači to je taj neki moderni deo koji mi dodajemo, to liči na raku tehniku, ali nije, na manjoj temperaturi se peče, tako da je to sve ukupno, sve autentično i draž ovoga i tradicije i ono što bi trebalo sačuvati u selu Zlakusi. Ljubazni domaćin Milić Nikitović, grnčar iz Lakuse, koji je ovaj zanat nasledio od oca i njime počeo da se bavi od malih nogu, u potpunosti se trudi da ovaj zanat i staru tehniku pečenja sačuva od zaborava. Da, ja sam im govorio kako to treba da se slože prvo drva dole, da se to rasporedi, da se to jednako ispeče. Znači, to sam im prvo ispričao kako to napraviti, pa posle sam pokazao kako to treba složiti jednu po jednu, znači figuru, tako da se može peče ravnomerno, tako, i to je to. To je pravi način, je li tako? Pravi način, stari način za pečenje. Šta je suština kompletne ove priče? Da suština je da se sačuva stari zanat i da mlađima se prenese kako je to nekad teško bilo raditi. Znači kako je bilo pečenje, kako je mešanje gline, tako sve to. Znači to je poenta i tu je Sofija uspela da to odjedini, da sjedini, da to se uvijek ostane tradicija. Nadam se da će tako buduće biti. Umetnici koji su stigli iz raznih krajeva Srbije, dvoje iz Bugarske i jedan iz Kanade, okupljeni pored zlakuške vatre, bili su prepuni emocija. Pravo da vam kažem, više nego što sam očekivala. Jako sam oduševljena organizacijom svega i u stvari koliko toga smo uspjeli da postignemo za ovako kratko vreme, pa čak i da dođemo u obilazak malo Užica i okolnih dela.
Šta si novo ovde naučila? Pa pored tehnike koju smo, koju je veliki broj nas prvi put uspeo da radi, stekla sam, to jest naučila sam se strpljenju više nego svega, zato što je ova glina i materijal s kojim radimo potpuno drugačija i zahteva veliki nivo strpljenja i pažljivosti. Kako doživljavaš ovo pečenje na taj stari način? Pa veoma je lepo vidjeti, pogotovo zato što smo mi deo nekog modernog sveta i moderne umetnosti, da se u stvari vratimo korenima i da vidimo odakle je sve počelo i taj kvalitet koji se i dan danas prepoznaje, lepo je spojiti sa nekim modernim stvarima. Je li prvi put vidiš ovako? Da, prvi put vidim ovako nešto i prevazišlo je sva očekivanja. Tu sam sa kolegama sa fakulteta i ovo mi je drugi put zapravo da sam u pečenju i jako mi je drago. Posle 5-6 godina da sam opet na istom mjestu, da kažem. Kako vama, mladima, izgleda ova tehnika koja je stara ne znam koliko godina? Pa znate šta, generalno jako je zanimljivo zato što mi savremenu skulpturu radimo na tradicionalan način, također tako i pečemo, tako da spajamo tradicionalno i moderno. Zaista je neverovatno iskustvo, jako mi je drago što sam ovde s ovim ljudima i što zapravo prisustujemo sada ovom paljenju. Kako tebi izgleda ovaj starinski način? Savršeno je, baš sam uzbuđena, iskreno. Vidjet ćemo kako će na kraju ispasti naši radovi. Pretpostavljam da si slušala o svemu ovome, ali sad je neki potpuniji utisak kad si ovo doživala. Pa jeste, zapravo interesantno da naše moderne skulpture na ovakav način, tradicionalan, budu pečene i onda je to savršen spoj, ja mislim. Ima li uzbuđenja posle kad budete vadili se ove? Definitivno, da. Dobro, kakve ćeš uspomene poneti odavde? Evo, divne, sigurno. Što se tiče radova i druženja, i Sofija je nevjerovatna žena i njena energija, sve je savršeno. Čuli smo da ste našli malo vremena i da obiđete, šta se tebi dopalo ovde? Pa pećina možda najviše, da. Dela se ovogodišnje kolonije posle sušenja i pečenja na otvorenoj vatri pridružit će se bogatoj kolekciji iz prethodnih, a umetnici će iz Užica, osim novih iskustava u radu, poneti i nezaboravne uspomene jer su posetili nekoliko destinacija Užičkog kraja, Potpećku pećinu, Stapark, Stari grad i centralu Nikole Tesle.